E, ljudi, evo ga drugi dan, to jest, mlađe, ovo drugi dan. Ja i mlađa, bate, jedini smo ustali, kod mene moj ministar spava, njegovi svi spavaju. I došli smo tu, ispred. Vidite bazenče, vam pokažem, vidite šta je bazenče, ladna je voda kao zmiče. Če da skloni me u moju kapicu. Ladna je voda kao zmiče, ne možete kupamo. Mada će kupiti mlade, uf, jebem sunce, mlađe kada će se kupa posle. Ja ću da uđem samo u more, znači tamo ću se kupam sigurno, to što juče sam došao do more, a nisam ni pipnuo vodu. Znači to ću da se kupam tamo garantovano. Ovde ću da vidim možda zadnji dan kad se greje voda. Gledajte kako izgleda, ima tu par čoveka što se kupaju, a mi ne jebemo. I tako ljudi, eto, propustio sam doručak. Te, ustao sam ja, probudio sam se. Ja rekao, daj odmorim još minut, dva. I ja se uspavam još sat vremena i prođe to ručak. Ali iz jedne stvari, mlađe je do ručka, ovo njega boli, ona stvar. Jebega. A ja ću posle u pola jedan, čini mi se da je ručak, tad ću da idem da ručkam. Do tad ću da trknem gladan. I tako ljudi, gledajte šta je u živanci jebati. Ne može se, kad snimam, kad pustim da snimam, ne mogu da promenim kameru. Nego sve moram puno koji sam počeo da snimam. Neka ženska gore izašla se kad čke tići. Ovamo bi se već opivaju. Mi smo ovamo. Ne, nismo. Mi gledamo na akvapark, ovaj je bazen. I tako... Ajde vidimo se posle možda kad idem da ručku. Ako park ovi tamo igraju, ko li igra, šta li igraju, tu si ovde niko ne zna, mislim da i oni ne znaju šta igraju. Sad će vidimo, ima li tu naši neki. Svi mi poznati, ali to od sinoća. Ljudi, ovo je zmiče, ladno. Morao sam snimiti da kažem da sam ušao u crnom dalu. Sad ću da lizim malo vodu, da je toliko slana. Neću, posle ću. To ću da pijem ovo. Evo koja je zdava plaža. Važno sam je brčunuo nogice, da kažem da sam ušao. A to što je ladna voda ovoliko, ništa možda se neću uzim da se kupam. To je druga stvar. Da si ljudi banjev. Evo, ljudi, moja torta za rođendan. Ministar pojeo pola za mene. Fali svećica. Ali može i ovo ko. Da se vidim dobro. Bravo, ti kažem da što si dobar. Da pojedem ja ovu moju tortu. Da pojedeš. Kaži tortu. Evo ga torta. Dobro li je? Dobro, smerak da se pojede. Vada iz mrtvi. E, tako, evo moja torta. Čim imamo večeras, ko će ga proslavimo. Tu imamo 300 godine, ljudi, da vam kažem. Pričam. E, i sad smo došli do crkvicu, jedno ja. Evo vidite. Čeka mlađe jednoga tamo. Sad, ja si još pivo nosim od... Ovo se vraćamo, pošto smo pičku materno otišli. Sada pravimo krug i idemo se kući. Kakve kuće, to jest idemo na hotel. E, gde da se vratimo ovo, dakle znamo, nemoj se za noću. Ne, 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 mora da pogrešimo, ovo je vidimo koji ti bura. Gledajte šta je ovo. Kaže, kad nas sretnu ljudi, prvo proće nešto da pričaju na turski ili ne znam koji jezik, pa na bugarski. Pa vidi da ih ne jevemo 2% i kaže, a bez Srbi li ste? Nije ikom u Srbi. Kaže, pa dobro, priče srpske, te ceo svijet razume. Sve priče ovde srpske ljudi. A gledaj, voda za piće li je? A? Ja sam bio sam da ne piće. Pa ćemo samo? Pa desno pa će. A može li desno? A može, pored more, mora da može.
E, ovaj ministar ako ne prebe, niko neće. Svi te teraju da uđeš u radnju, bade. Da li te zanima, da li te ne zanima, kaže, važno da se prodaje. Kaže, samo prvo na turski, pa ne, bugarski, pa turski. Kaže, a bez Srbije liste, sve bez Srbije. Kaže, dole, opet mi priča srpski, te cijel svijet razume. Mladi in Srbi. Znači, nema ko ne zna srpski. Bugari, čudni ljudi. A ja na bugarski znam, šta nam znamo, bo nisam znam? Ništa ne znamo. Ulazi spremačica kod nas i priča nam, ne, mi kod nju ulazimo. A, priča, priča nam na bugarski nešto, ministar Manda Surki kaže, abe, ja tebe ništa ne razumem. To jest, razume se, ona kaže, čukam stranci, to mi ministar kaže. Ajde, čujemo se posle.